dajte prezeni na svijetu, vi suži koje mori glad. Negde mi razum u svom letu, čas je sudnji došao sad. Nek sve trulo padne u grob, diže roblje sve. Nov svijet sagradit ćemo sami, ko vješ šta bit će sve, to će biti. Živjeli. He, Stipe! Šta si ti duje obisija tu križnu? Ja sam uvijek nosija križ. Kako si nosija kad si bio u partiji? Ja nosija sam. Ali je bio ispod košulje. Stipe! E, Luka. Šta, došla na godišnji, a? Ma, kakav godišnji? Došla materi mukte na njenu spizu, jel? Radi ovoga sam došao. A šta samo tebe poslalo? Takva prijava, a ti sam. Pa dobro, jesi ti normalan. Šta si ti njima napisao u toj prijavi? A napisao sam ono šta je. Jesam ti rekao da mora biti ozbiljno?
A šta ne valja? A ne mogu ja kao gradonačelnik sve sam. Šta ja sad moram pisati prijavu policiji u Split? Sipe. Flune, ajde odi po veslo. Može, Luana. Ajde, idi donesi veslo, ajde, ajde brzo. Di ti je veslo, ajde donesi veslo, ajde, ajde, tako. Uvijek kad ga uvati, ja mi njega po veslo. Luka, a šta je ovo? A mora sam prijaviti. Ja sa ove dvije žuljevite ruke gradim kapitalizam, a kome zajebava ona ista stara komunjara Marinko što je ovdje zajebavala 50 godina i sad bi ti ja opet. Trebaš ga odmah uhapsiti. Ma zašto? Šta zašto? Od sprovoda tvog rođaka Milka, sve te stare komunjare side kod njega u konobu, a u moju ne dolazu. Glume da su nešto vidjeli na sprovodu, pa sad ljudi svašta govoru. A šta govoru? A šta ja znam šta govoru, ti si vlast, pa ti ispitaj. Viš kako sam zbog Marinka poviša bil luk po konobi. Niko neće doći ako nema luka. Dođu, ima luka, nema luka, ode. Jel' tako, Šime? Tako je. Eto, vidiš. Dobro je, Luka, dobro. Prvo ćemo provesti istragu. A šta je s muzejom? A šta će biti? Općina nije imala novaca za renovirat, pa smo ga privatizirali. Koga je kupio? Ja sam ga kupio. Nije bio skup, da je bio skuplji, ne bi ga kupio. Nema se novaca, znaš kako je. A hotel još ne radi. A šta će raditi? 5 godina nije bilo ni jednog turista. Dobro večer. Dobro večer. A koji su onda ovo? E, muž i žena iz Zagreba. Ja sam ih da kuću. Oni osnovali slikarsku koloniju i niko im živ nije došao. Da slikari. Ko vodi hotel? A ja sam direktor. I ko će drugi? Sve moram sam. Ovo skladište smo privremeno otvorili zbog izvanrednog stanja. Tonija, se sićaš, a ovo je Miško, mali od Jere. Oni će ti biti upomoć dok se ode. Nema posla u mistu, pa sam mislija da je dobro da i mladi šta god rade. Toni, molim te, ugasto. Što ti radiš? Radim srebrne metke. Šta s njima? Pa stavit ću ih u pištolj. Miško, zakon. Dobre, momci. Dobro. I pospremite ove puške. Policija! Ovo je moja soba! Odi, ja spavam! Nije nego moja, ja sam je platila za godinu dana unaprijed! Šta zereš? Mama! Ništa, mama! Vako upadati malo je u sobu, ko je to vidio? Ko je ona? Mala Slavica je ovdje nova učiteljica. Pa nisi mi ni rekla da si izdala sobu. A nisi ni ti javija da ćeš doći. Ma ti ću ja spavat. A jedino se moraš s menom gurat u postelji. Ja u glavu, ti u noge.
razvaljeno, bravo. Kada imaš šta za ukras. Pa isto bi ja rađe u hotelu spava. A nemaš tipe u hotelu kad je zatvoren. I opet ti govorim, šta da me neko prijavi da sam zbog tebe otvorio, pa navalo oni iz poreze. Ovo ti je odlično. Sam si u zgradi, ako ti nešto smeta u stvari, baci u Titovu sobu. Evo. Vidiš. Ovo ti je špina za oprace, tamo ti je krevet za leć. Šta šviš? To. E, to. To ti je krevet na kom je Tito spavao na Visu. Ako je Tito mogao spavati na tom krevetu, moraš i ti, brat. Neće ti biti loše. Pa isto bi ja rađe... Luka! Našli su Lulu ukrućenog na groblju. Na groblju? Lako. A šta je njemu? A nije mu ništa, samo se malo prepušio. Trava je zakon. Aj. Doktore! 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 Čovjeku nije dobro. Popuši je koju više prolika ledenom vodom. Ma ne njemu nije dobro. A kad je njemu bilo dobro? Ostavi ga tu, dignut će se sam kad padne jugo. Vidite, u ovoj terapijskoj zajednici ja inzistiram na humanom pristupu duševnim bolesnicima. Osim toga, priroda je ovdje predivna. A jeste li primijetili nešto neobično kod groblja ili u krugu bolnice? Neobično. Ne, gospodine. Kod nas je sve savršeno normalno. Bevando. Marinko, ono što ste vidjeli na sprovodu od Milka, je li istina da je to bio Titov duh? Kako mogu vidjeti ono čega nema? Kad bi bio Titov duh, onda znači ima drugoga svita. Ako ima drugog svita, onda je crkva u pravu. A drug Tito je marksist. A Marks je rekao da je religija opijum za narod. Hoćeš reći da je bio marksist? Bio i ostao. Šta je, Marinko? Došao si u moju konobu držao svoje partijske govore, jeli? Ja ću govoriti ti ja hoću i šta hoću. Ajde, izlazi vanka i da te ovdje više nisam ni vidio ni čuja. Ja ću izaći kad ja hoću. Ma jebi se i ti, Tito, i njegov duh, i čili centralni komitet. 50 godina si nas spasija i sad bi ti ja opet glavno jedno crveno. Mars! Znaš šta bi rekao onaj tvoj Mao Tse-tung? I noga u guzicu je korak naprijed. Jel' tako, Šime? Tako je! Valje nisu zvonive. Vas da budi. E, baš vas treba. E. Ma možete li mi reći šta se to točno dogodilo na sprovodu starog Milka? Ne mogu.
Pa ja bih vas ipak molio u interesu istrage. Pa rekla sam ti da ne mogu. Ma zašto? Prije me niko iz mista nije ni zva, a danas moram blagosija svaki traktor. A kad stvarno moram pokopati krštenu dušu, onda mi to ne da oni antikrist Marinko. Ajde, vozi. Pasan u grob, pasan slomija nogu. A mislim, je se za vrijeme sprovoda dogodilo šta čudno? Pari mi se da je. Šta? Ne znam. A kako ne znam, pa bija se tamo. Ja bija sam, ali baš u moment kada je to došlo, ja sam pao u grob, slomija sam nogu i nisam ništa vidio. Kako misliš to došlo? Ne mislim ja ništa, nešta je bilo, šta je bilo ja ne znam. Uostalom pitajte onog ludog partizančinu Marinka i one njegove. Oni nisu pali u grob. Neka vam odi reču. Dobar rad. Evo ga. Dobro je što je Marinka uredio konogu. Dobro je. A lipo je unutra i zasidite. Lipo. A vi ste, razumi se, bili na sprovodu pokojnog Milka. Jesam. Pa priča se da se u post sprovoda pojavilo nešto čudno. Je li to istina? Ma pojavija se... Lipo živ! Tu ste. A živjeli si, Marinko? Sjećate li se vi mene? A sjećam, sjećam, kako se ne bi sjeća. Još dok si bio milicionar, dok si nosio zvizdu na kapi. I kažete, niko živ se nije pojavio. A ko će starom partizanu danas doći na sprovod? Samo njegovi ratni drugovi. Eto, ni ti se nisi pojavio, neki si mu rod. Ma, šior Marinko, šta je to bilo na sprovodu? Pijeni grobar pa u grob. Danas starog komunistu bez cirkusa ne možeš ni pokopat. A grobar kaže da je vidio nešto čudno. A nek ti onda on kaže šta je vidio. Mi nismo. Jel tako? Tako je. Eto, jes čuje. Pa ljudi u mistu svašta pričaju. Je, ja sam čuo da pričaju. Pričaju da bi trebalo uopšte gradonačelnike što je za 2 kune privatizira po mista i naš muzej. A i hotel je dobio za ništa. I sad to klovno jedno kapitalističko živi na grbači radničke klase. A pričaju bone da si ti došaš pijat za njega. A kakvog si rođaka ima. Čovjek i komunista. Hvala na pomoći. Ma šta se tebi čini od onog Marinka? Partizančina. A šta se tebi čini od naše Slavice? Smiješno, ha? A je li Marinko u zadnje vrijeme malo onako prolupa? Uvijek je bija lud. A da ti vidiš šta ona zna s dicom. Samo je jadna sama, nema ovdje društva. A možda bi on mogao nešto glupo i napraviti? A šta si ti navalio cijelo večer s ovim Marinkom? Lud bija ludosta. Martin, ja više niš ne vidim. Samo minutu. Ja idem. Da, dobro, evo. Prostite za ono sinoć, stvarno nisam znala. A gdje si ti do sada? Od kada je škola svršila? Išla sam se prošetati. Sama? Sama. Mogao te moj Stipan pratiti. Mare. On ti se još nije oženio, znaš? Mare. Pa kakav Ivan, dica lipa bila. Ti bi nam malo racu popravila, vid njega kakav je. Mare. A
ali sigurno ti li ostati malo nas samo, jel? A iđen ja, iđen. Iđen ja. Dobar je prodat. Od ugora je bolje? Najbolje od škrpinja. E? Zapovjedniče! Sranje na groblju. Slavice, oprostite. Brudet. Idemo. Idemo. I kažete duh. I od svih duhova vi ste identificirali baš duh maršala Tita. Baš njegov. Da, to je to. Duh broza Tita, Josipa. Na izlazu iz groblja izranio iz magle. Prvo smo čuli korake. Tup tap, tup tap. Tup tap, tup tap i onda je stao. Strašno. I? I imao je samo jednu nogu. Tup-tap, a samo jedna noga. Zube. Ima je zube. Kako mislite zube? A ovako. Nisam ugledao zube. Šteta. I otkud znate da je to baš Titin duh? Pa bio je kao ovaj ovdje. Imao je isti šinjer. Ovako. Molim vas da u interesu istrage ne govorite nikome ništa. A to se odnosi na vas dvojicu. Nikom ni riječi. I da niko nije nigdje spomenuo ni duha, ni Tita.